Inače, nema sunca, trenutno sad ja ležem. Sve jedno malo. A dobro, topla, evo ga sunce izlazi. Ne, ja sam se naježila. Mogu ću ih malo polijem, pa jutro sam 240 Mani masu. Treba, ja ću da bi uvijek. Neko je došao još. Ćao. Ćao, biće kutka moja. Znači, to je to drama svega. Da. Ajde. Telefon. Ajde. Lako. Kad se roliš, lako. Gdje? Znaš, ja da držim kamer. A kako da mi? Baš ju u nebesa sam letela. Letela sam u reka. Ljudi, ako sam rekla letela, lajkite video. Ako sam rekla letela, Ajde. Ali moj pušek. Za koliko da pre? Na kaj da pozove? 3, 4, pozor, sad. Pozor, sad. Ajde, požuri. Ajde, brati. Sekaj me. Za 5 minut. Idemo. Aj, ja udišem. Ajde. A, pusti me. A, bre. Ja sam zavljala. Ja ima ti ljuki sve. A, ma nije na polu. Hajde zajedno. Ajde, plivaj. Hajde zajedno. Plivaj. Vidimo se u sljedećem videu. Obavezno se svi subscribeujte.